posle tog koncerta 25.10. tog koncerta klasične muzike, 26.10. u planu je koncert Magnifica. Iza to još uvijek je procedura za javnu nabavku, ali bi trebalo sve da bude završeno do tada i da dovedemo Magnifica, bit će u Domu vojske. Onda 27. ide, 27. ima plesni klub Fortuna, ima svoj koncert, zatim idemo sa pozorište, ide sa kratkim formama, tako da tih par dana nećemo moći da imamo predstave. Tu je negde i proslava škole Vuk Karadžić, zatim već sam najavio taj koncert Feliksa Ajoa za 20.11. Naravno, iz jedan i za drugi koncert ulaz je besplatan, naravno, da kažemo našim sugrađanima. Već smo dogovorili datume 21. i 22.12. za folklor, odnosno za programe, one završne koncerte godišnje za folklor, kako najmlađih, tako i prvog ansambla. I tako da ima dosta stvari koje ćemo da radimo tokom ove godine. Da, među vremenu smo se videli sa Ivanom, sa koleginicom Ivanom iz arhiva. Dogovoren je za 13.11. i arhiv će imati svoj program kod nas u klubu. I da ne zaboravim, za 23.10. mada još uvijek nije siguran datum, naši sugrađani su imali prilike da vide juče i prekjuče Srđana Dinčića u Pirotu. Mi smo već tokom, da kažem, prvog dela sezone, tokom proleća, pokušavali da dogovorimo njegovo gostovanje, odnosno gostovanje te stand-up predstave koju ima. Tad nismo uspjeli da ga dovedemo, sad očekujemo, znači, tu negde do kraja oktobra da i on dođe sa tom svojom predstavom. Naravno, bioskop radi punom parom, predstave malte ne svakog dana imamo, tako da pozivamo sve naše sugrađane, neka isprati repertoar bioskopa i neka dođu u bioskop. Naravno, sigurno će biti još nekih dešavanja do kraja godine, ali mislim da je ovo više nego dovoljno, da kažem, za početak.